Kao što nas i trener uči, sve polazi iz odbrane. Tako smo se mi vodile, to jest i vodimo se i dalje celom ovom sezonom i prethodnih sezona. To je i glavni motiv naš za pobeđivanje. Veoma smo srećne zbog prošle pobede, veoma nam je značila kao i treneru, kao i celoj ekipi. To je dodatno unelo u našu ekipu i u našu igru smirenje i samopouzdanje za nastavak dalje. Ova ekipa koja nam sada dolazi je jako brza, brzo igra i nadam se da nećemo da dozvolimo da nas toliko pretrče, iako su prva ekipa na tabeli. Mislim da možemo da pariramo sa njima i očekujem sve najbolje.